Moj brat Dejan Dragojević je najvredniji dečko ikad na svijetu. Oči. Došao sam ovdje da se obučem kao što znate, Suzani ne je svadba, sestra mi Suda je za par dana. Najbolje moguće... Ona Suda je stanje na dva minuta, pozdrav, ovo su ljudi koji će ti gledati svadbu. Nije pivo za mene. Precarice. Znaš da ja ne volim. Ovo je Suzana moja sestra, ona se udaje sutra. Jedva smo čekali, onu sobu što smo razbijali pre neki dan, to je njena soba bila, sad je to dnevni boravak, tako da se ona kući više ne može vratiti. Ovoj, idem ja sad da pomognem da se nosi, ti nešto ispričaj o meni. Ja. Ispričala je. Malo nam je ovaj, konobar nervozan zato što sutra će stvarno imati tešku smenu i malo je napet, zato što sutra je sunce i kad bude radio bit će u problem, eto malo si negruvo. Toplo mi je bre. Malo si negruvo, tako da to je to, kreniš još jednom snimi ovo. Svaka čast za kamermana, kreni se, još jednom, snimi ovo. Svaka čast za majku. Ajde zdravo. Sad ćemo da vidimo šta je baba dobila. Čekaj da zakopčam. Dobro, nema veze. Da se vidi. Vidi baba što se sredila, šta ti ovo ovde? To je moj domaći zadatak. A će da se boji, vidi ova što je dobra. Džambo, a? Sad ćete da vidite kad ja stanem da bojim, da vidiš. Lepo, boj. Imaš ne. I zeleno što si tražila, imaš čak i to. A, vidiš što je to. Pa jesi vidio što imam ja? Ben se odjela Kragujevac, došao sam ovdje da se obučem kao što znate, Suzani ne je svadba, sestra mi Suda je za par dana. Najbolje moguće odjela koje sam mogao da nađem su ovdje, znači to su takve fancy boje, stukirane, nerealne, onako kako više slici, tako kada je uživo, tako da sad vas malo sporedem kroz, budete da vidite kako izgleda i ovdje sam se ovu gdje će biti najpočetljivije lik na svadbi 100%. Kako više sam pustim i brada velike, nije velike, stoji još bolje. Bilo je, ili ovo bilo ovo? Da. Znači, bilo je ili ovo, ima još full modela, ali nekako izabrali smo ovo delu, zato što ovo delu će tako dobro da se slika. I jedva čekam da pukne ona porodična slika, znači ono svi zajedno, a ja ću najviše da žljaštim, naravno, zato što je to najbitnije. To je nešto što je meni nebitno da bude odelo, jer nemaš još više ono crno, kad vidim crno i teget plavo, to ima svuda, ono niti sam vozač grasa, niti sahrana. Tako da našao sam stvarno ovdje brutalne boje, pa ću da vam snimim posao još nešto. Evo me, došli smo danas opet u Kragujevac, kada sam ja probao delo, a kada sam vidio šta David ima kući i kako to sve nešto izgleda i koje su sve ono mrtvilo boje, svi su se raspametili pored mene i nekako niko nije ostavio na sve nemoguće boje koje ste mogli da vidite, ja sam naravno izabrao plavo. Evo ga, David je došao da izabere sebi odelo zato što... Moj fazon. Znači... Ne znam šta da kažem, iskreno. Znači, ne možeš da priđe, ja ne znam, ljudi gube vrijeme i to da gledaju po Beogradu, na Sadu, po tim tržnim centrima. Znači, gubljenje vremena i bacanje para. Dođete u Kragujevac i uzmete mnogo kvalitetnije i bolje. Ovo je stvarno... Top je odelo. Top. Šta da vam kažem, budite fancy u fancy odelu Kragujevac. Ajde, nastavite da pratite. Bila srpsi jako... Da. Ovo je tvoj naočare. Sad ćemo da vidimo šta je baba dobila. Čekaj da zakopčam. Dobro, nema veze. Da se vidi. Vidi baba što se sredila. Šta ti ovo ovde? To je moj domaći zadatak. A će da se boji. Vidi ova što je dobra. Džambo, a? Sad ćete da vidite kad ja stanem da bojim, da vidiš. Lepo, boj. Imaš ne. i zeleno što si tražila, imaš čak i to. A, vidiš što je to. Pa jesi vidio što imam ja? Kako ti tamo? Tamo. Alo! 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 Evo mali Vaska žaba. Šta ste da snimaš sa mnom? To ćemo snimati sutra. Evo ga, petak je jutro. Idem sada u teretanu. Dolazi danas da srede ovo.
ovamo i nazad. Ovdje ću probati da stignem do zabrežnog dok se bude sve to na mjesto. Jem teretano, radim ruke i ramena. Idem da kupim košulju u koju ću se presvučem. Neku majicu ću uzeti redu za onaj nakurnik čarapene male za one mokasine. I idem po Jovanu i dolazimo. Pa ću vam snimati malo do Beograda i danas bi trebao da snimam sa Suzanom. Znači posebno će biti da vidite ko je Suzana, a posebno će biti kako izgleda svadba i ostalo. Ajde, vidimo se. Evo mama i Anđela nose, ovo je firma što će David otvoriti, to je otvorena već, ona treba da se baci u promet. Mama i Anđela sklanja i ovo, tu će da se postavlja. Evo baba sa malom hoklicom, metlicom. Stigao je frižider. Ja naravno ne radim ništa, sam sad došao iz teretana, idem da jedem belo meso da se napunim proteinima i hidratima. Ljubim se. Pazi koga sam pokupio. Eto, mahnula je, to su se tiče Jovane. Znači, otišao sam po Jovanu, dolazim u kući. Sad ćemo da snimamo, da imamo šta se dešava u dvorištu, šta radi Keva. Ono ste vidjeli spremanju što je bilo. I ne znam da vas slušao nešto, mislim da nije. Ali, to je to, ide se po piće. Ide se po... Uglavnom sutra dolazi catering, DJ, dolaze ventilatori, da se ne bi raspali tamo od vrućine. A da žene ne bi bile oko voštane figure. I... objasnit ću vam sve posle. I evo je mama, mama je kao leteći svemirac, ona je iz Star Warsa, trenutno je došla s ovim padobranom ovde. Evo je Suzana. Šta je? A evo moje slatkoće, bože dragi. Šta je Jovana? Šta je? Bravo Jovana! A brate Jovana, ova ništa ne radi. E, uzi sredinu, sredinu pa podigni. Ovde gore i podigni malo kad mi... Ok, ajde, sad. Stani. Taksija. Aj ti, kvetanka, brate, sve nastučka. E, sad čekaj. Samo dva milimetra. Aj sad, a tamo. Da, šta sad hoće? Šta ti nije jasno? Ha? Kaži. Neću sad kačiti. Snimam. Suzana pravi neku foru. Hajde dođe da te snimam. Dođe da se predstaviš ovim ljudima ovde. Smetam čoveku. Evo ću pa tamo kod betona. Možda onaj zid na stolicom, sve pa će biti onda stavljati. Ako nisi znali, ja sam i fotograf, slobodno vreme. Mogli smo se spadu. Ovo, dobro. Pusti ovu. Dobro, ovo, da, tako. Eto. Na stolim tamo na zid i to je to. Fiksim zid koja je ovde. Ovo, dobro. Mile. Evo sa Miletom istovaramo. Ovdje će se stavljati paneli. To je jedino što znam, ostalo ćete da vidite. Snimi ovdje. A slučajno, volim ove spontane slike. Snimke. A ovo je Suzana. Ona se udaje sad na 2 minuta. Pozdrav, ovo su ljudi koji će ti gledati svadbu. Nije pivo za mene. Precarice. Ovo je Suzana, moja sestra, ona se udaje sutra. Jedva smo čekali onu sobu što smo razbijali pre neki dan, to je njena soba bila, sad je to dnevni boravak. Tako da se ona kući više ne može vratiti. Idem ja sad da pomognem da se nosi, ti nešto ispričaj o meni. Ja. Ti ispričala, je?
Evo ovo sad izgleda ovako. Posle ćete vidjeti inače ovakve cvetove. Ovakvi cveti ne postoje na Balkanu, druže. Ne postoje na svetu. A sve će vam biti u opisu videa. Kako će šta biti sređeno. Ova skela ovde, sa ove skele, pošto novi običaj ima, mlada se popne na skelu sa venčanicom i onda skače dole, a muž mora da ju uhvati. Hajde. Počni. Sve ovo zbog mojih mišića. Sada ću da vam pokažem kako sada izgleda ovaj deo gde će naravno dolaziti ljudi koji dolaze kod Suzane i bit će nas tu dosta. Pre nego što dođe Zetonja sa svog skupa. Znači, ove stolove još treba malo da postavimo. DJ-a ćemo negde da grunemo. I sad snimio dotle ovaj deo. Baš lepo izgleda. Znači, pazi ove cvetovi. Vidio ovo. Ovdje izgleda ovako sam ja trebao da imam onaj trozubac. I ovdje bi izgledao kao ovi grčki one, znaš ne da? Mitovi. Bio bi kao Poseidon. Pazi ovo. Ne, stvarno ove cvetove nisam vidio, zato je neki čuden, jako lijep materijal. Sutra dolazi kapija da se kiti, sutra dolaze konobar i ostalo, to će biti u drugom snimku. Ovo je sad bilo otprilike kako izgleda priprema dvorišta. Priprema dvorišta izgleda ovako, tako da ko se ženi i udaje, ovi ljudi koji su sređivali sve ovo, oni su sređivali i salu, koju ćete vidjeti kada budem snimao, spremili su sve tamo za venčanje, tako da kogod imaju ogromnu halu što se tiče svega ovih, kako zove, ovih džakonija za dekoraciju, tako da kogod hoće i kome treba, neka mi pošalje poruku, je svako će biti u opisu profila. Ovaj, jako lepo izgleda, tu će biti frišider, sutra DJ, konobari i nemam pojma. Tako da iskoristeno je maksimalno da se sredi sve što se srediti može. Ja sam se sredio, sredio sam glavu, sredio sam čarape, nokte sam sredio, nokti su mi isečeni. Ja kažem, ja ništa ću seći, nokti mi bile velike. Šta ću rekao da sjeđa nokta, ko da će se izuvati tamo pred svima da mi gledaju tabane i ja sam kao malo sa struži petu. Neću, peta treba da bude tvrda kad budem džuskao. Evo ga, snimi ovo malo. Dođi. Ovo je konobar. On će sutra da služi piće ovde. Uglavnom, ja pijem sa ledom, već sam mu rekao kako šta ide. Šta te što ću da? Voda. Ja, što sješ koji ište imam ko fotograf. Malo nam je konobar nervozan zato što sutra će stvarno imati tešku smenu i malo je napet. Zato što sutra je sunce i kad bude radio bit će u problem. Eto, malo si negruvao. Toplo mi je, bre. Malo si negruvao. Tako da to je to. Kreni se još jednom, snimi ovo. Svaka čast za kamermana. Kreni se još jednom, snimi ovo. Svaka čast za majku. Ajde, zdravo. Idemo sad kako ovo izgleda. Ovdje ćemo još nešto staviti na ovu klupicu da pokrijemo. Wow. Brutalno. Brutalno. Svaka čast. Svaka čast je gospođa zadužena za ovaj dekoraciju. Pa snima. Kaže Keva za visinu kao 1,20 m. Malo evo dekoracija u tom. Evo da vidite kako će da izgleda. Fantazija. Top. Imaš Kevo da kažeš nešto? Šta da kažem, evo u euforiji sam, dekoracija u toku. Kad bude svega o toho pričat ćemo. Dobro. Evo je Suzana. Evo je. Ona se predstavila, videla se kako se predstavila. Ona najviše voli medije od svih nas. I David i ja smo ljuti na nju, zato što nas stalno hoće po portalima da izlazi. Krenuli smo u Univer. Ja ne dao sam reklamu Univer, kao znaš ne folik. Klošak. Krenuli smo u jednu prodavnicu, neću da kažem koju, da im ne dajem reklamu. Krenuli smo u Univer, idemo da kupimo piće neko. I onda Suzana nas vodi kao ovako Dori u mene i ono na neku kao flambiranu ribu. Rekao, bože šta je to, jedva čekam. Idemo da uzmemo piće i to je to. Znači ovaj snimak se završava i hvala vam što pratite sad uživo. Danas, ako budete pratili sada, znači već u veliku ide sve što se tiče svadbe. Vama ostaje samo da bacite like, subscribeujte se, zapratite i čekajte snimak koji će biti kako izgledala svadba i kako je sređeno tamo.
Bravo. Vidimo se. Cijelo sam nekako koračan. Bazmeko. Dvije u pola tri. Ovo je Amanda, moja sestra. Alo, čistim, isčistim sve. Šta sam da stavimo u šupi? Šta treba? Nimi, snimi sve. Baba, stoji ovdje kao nadzornik. Šta sam ja najstarija? Istina. Slažemo piće. Za sve sam da se ja. Piće ohladi za sutra. Za sve sam ja da kontrolišem, nema što. Baba je glavna, ona je zadužena za sve. Ona je ovdje sve i svja. Ja sam žandar. To je to. Možda ću s ovim sad završiti s njima, tako da svi koji ste na live streamu živim i zdravim ili svratite na piće. Može, moj brat Dejan Dragović je najvredniji dečko ikad na svijetu. Može? To sam ja.